Dragi prijatelji, večeras ćemo u čudnim pričama obraditi jedan slučaj koji mi je onako bio jako interesantan, a do podataka uopšte da se desio isti, došao sam tako što sam čitao neke izveštaje i neka pisanija čuvenog Bude Simonovića, čoveka koga izuzetno poštujem i cenim, čije je novinarsko iskustvo neke događaje ovekovečilo da ne bi bili zaboravljeni. I zato se divim ovom novinaru iz Crne Gore, jer ono što on piše, to nije samo vezano za Crnu Goru da može da se desi samo dole, to može da se desi u bilo kom kraju, znači našeg regiona, i ti događaji ne smeju ni po koju cenu biti zaboravljeni. I ja sam iskoristio jedno umetničko pisanije Bude Simonovića i na neki način pokušat ću da vam prenesem jedan događaj iz 1993. godine, za koga se sećam jer sam čitao isti u Ilustrovanoj politici i bio sam jako potresen kada sam saznao da se to desilo. A o čemu se zapravo radi? Radi se o stradanju porodice Sošić u Bijelom Polju. To je bio novembar mesec 1993. godine i stradala je jedna časna porodica Sošić. A ko su bili zapravo Sošići? Glava porodice bio je Vuksan Sošić, rođen 1951. godine. On je inače završio trgovačku školu u Bijelom Polju i radio je kao trgovac u Bjelopoljskoj robnoj kući Beograd. Svi su ga znali, svi su ga poštovali. Govorili su da poštenijeg čoveka od Vuksana nema. Znao je on nekim svojim Bjelopoljcima, kada ne bi imali novac da kupe određenu stvar, da da nešto i na poverenje. I to se znači uvek plaćalo zato što se reč poštovala. I to je tako funkcionisalo godinama. Moram da kažem da je Vuksan bio oženjen jednom divnom ženom koja se zvala Slavica i koja je rođena 1955. godine. Slavica je završila srednju pravnu školu i radila je kod daktilografkinja u sudu u Bijelom Polju. I svi su je poštovali, cenili, mnogi su je pitali i za neke pravne savete. Slavica je uvek upućivala ljude da li da pitaju nekog sudiju, nekada bi ona, da bi došla do neke informacije, pitala nekog sudiju pa prenese tim svojim prijateljima, ili bi ih uputila na nekog dobrog advokata. Uvek je izlazila da sasluša ljude, da ako zna odmah odgovori savetom na traženo pitanje ili, kao što sam rekao, da ih uputi na pravu adresu. Ovo dvoje divnih ljudi imali su i divnu decu. Najstarija ćerkica, Tatjana, koja je rođena 1981. godine. Vuksan i Slavica su bili presrećni kada im se rodila Tatjana, zato što je Vuksan od uvek govorio da onaj ko ima ćerku, da ima i sina, jer mnoge ćerke su se brinule više o svojim roditeljima kasnije nego sinovi. Međutim, Vuksan je hteo i sina i sudbina je podarila ovim divnim ljudima, ovom lepom mladom paru, i sina koji se rodio 1982. godine i dali su mu ime Vladan. Vladan je bio isto divno dete kao i njegova sestra Tatjana i ovo dvoje mladih ljudi bilo je presrećno što imaju divnu decu i napravili su jednu lepu kuću u jednom lepom prigradskom mestu u Bijelom Polju. 1985. godine dobijaju drugog sina i dali su mu ime Milosav. Svo troje dece su divna dečica, došlo je vreme da krenu i u školu i bila su odlični učenici. Svi su govorili kako ovi Sošići imaju divnu, znači decu, lepo vaspitanu, a mnogi su odgovarali pa imao je ko i da ih vaspita. I vreme je prolazilo, došle su i 90. godine. 90. su donele mnogo toga lošeg celom regionu, a bogami i ovoj porodici. Zašto? Zato što posle nekog lažnog standarda koji je zavladao na našim prostorima, počeo je
i rat na prostoru bivše Jugoslavije, a onda država se cepala kako se cepala, Jugoslavija je bila sve manja i manja, tako da se svela na kraju samo na Srbiju i Crnu Goru i te 90. godine donele su i ogromnu inflaciju na prostoru te zajedničke države i porodice su se jedva snalazile za život. Plate su bile minimalne, mnogo toga je bilo lošeg i nešto što je u tom trenutku izgledalo kao nada za nešto što je dobro, to je zapravo restitucija, odnosno povratak oduzetog imanja koje se desilo 1945. godine odmah posle rata. I bilo je puno porodica koje nisu imale šta da traže u povraćaju, jer im ništa nije bilo ni oduzeto, ali mnoge porodice kojima je oduzeta, recimo, zemlja, tražile su povraćaj imovine. I naravno, Vuksan Sošić, on je imao dokumentaciju da je njegovom dedi posle rata oduzet jedan veći deo imovine koji je bio u njegovom posedu i predat je državi. Od tog imanja koje je oduzeto njegovom dedi, oduzet je jedan komad zemlje koji se vodio kao utrina, znači oduzet je 45. Taj komad zemlje je meni nepoznat koje je površine i predat je šumskoj sekciji, a inače je bilo zavedeno da se zove kao Tošino polje, navodno po nekom Toši koji je bio predak Vuksanovom dedi. I na tom Tošinom polju šumska sekcija je planirala da izgradi jedan rasadnik za zimzeleno drveće koje bi se kasnije koristilo za pošumljavanje goleti. Međutim, šumska sekcija je odustala da tamo na tom Tošinom polju sadi i uzgaja te četinare, te sadnice, najverovatnije zato što im nije odgovarao kvalitet zemlje. A inače to Tošino polje je utrina koja je u neposrednoj blizini samog Bijelog polja. I sada, šta se dešava? U jednom trenutku, 60. godina, jedan Vuksanov rođak koji se zove Uroš, preziva se Sošić, znači rođak je, on je u jednom trenutku zauzeo 1/4 tog Tošinog polja. E sada, mnogi kažu da je on uzeo 1/4 te zemlje zato što je bio bahat. I u tom trenutku najverovatnije je razmišljao da je to ničija zemlja i zauzeo je 1/4 koju je počeo da obrađuje i svake godine je znači obrađivao, sadio je da li ovu ili onu kulturu i kasnije je koristio proizvode za svoje potrebe i potrebe svog domaćinstva. E sada ja se pitam, ako je taj Uroš bio bahat, zašto nije zauzeo celu površinu tog Tošinog polja, a ne samo 1/4? Da li je možda njega neko nešto prevario u smislu neke trampe zemljišta sa, recimo, šumskom sekcijom? Možda je zapravo mislio da ima pravo na 1/4 iz ne znam kog razloga. Možda je njegov deda njemu rekao da je imao neki usmeni dogovor sa Vuksanovim dedom da 1/4 tog Tošinog polja pripadne njemu. Znači, ja ne tvrdim da je to tako. Drugo, ako je bio bahat i zauzeo je parče državne njive u onom real socijalizmu, odnosno možemo da kažemo slobodno komunizmu, zašto ga neko nije prijavio po partijskoj liniji? Znate, u to vreme da vi bez razloga i bez ikakvog povoda, ako ne smatrate da nešto pripada vama, zauzmete nešto što je državno, što pripada državnoj zadruzi, što je društveno, i da se ne plašite odmazde opštine, partijskih drugova ili same te zadruge koja je stavila šapu na tu zemlju kada ju je oduzela 45. To prosto deluje mi onako neverovatno. Prosto ne mogu da verujem da je Uroš jednostavno rekao, sad ću da uzmem 1/4, to ne pripada nikome, ja ću to da obrađujem i baš me briga šta misle ovi ljudi iz šumske sekcije. To mi je malo nekako neverovatno. Mislim da je njega možda neko prevario od strane tih državnih drugova iz opštine i da mu je rekao, Uroše, ti možeš to da koristiš, daćeš mi
nekada neku čast i ti slobodno obrađuj tu četvrtinu, niko te nikad dirati neće. Možda je bilo tako, prosto mi to ne znamo. Ali da država nekada zna da napravi neku komplikaciju, svedok sam ja. Evo sada ću vam izneti moj primjer. Moj deda je rođen na Staroj planini pod Midžorom i tamo je naravno od svoga oca nasledio neku zemlju, neke pašnjake, neke livade i šta već znam. I sada, pošto se oženio kod moje babe, a razlika u kilometraži od sela do sela je čitavih 60 kilometara, i sada nije on mogao da koristi ono tamo što je nasledio od oca. I odlučio je da pravi trampu sa poljoprivrednim kombinatom Džervin, koji je tada na Staroj planini pravio plantažu borovnica. I moj deda je njima dao 80 ari svoje zemlje kako bi oni sadili tu plantažu koja je bila ko zna koliko hektara, to sada nije ni bitno. I mom dedi daju pored Timoka jednu njivu od 80 ari. To mesto se zove Dubrava. I on je faktički napravio razmenu sa poljoprivrednom zadrugom Džervin. I imao je urednu dokumentaciju. I to je sve funkcionisalo, moji su obrađivali tu zemlju do 90 i neke godine, dokad je to moj otac mogao da obrađuje, a posle je to davao jednom čoveku tu njivu u rentu. Znači i dalje se vodi na mog oca, moj otac uredno plaća porez za tu njivu. I šta se dešava? 2012. godine jedan dečko se pojavljuje kod mog oca sa urednom sudskom dokumentacijom da je dobio povraćaj zemlje njegovog dede što mu je oduzeto 45. godine. Između ostalog što mu je vraćeno, vraćena mu je i ona njiva koju je moj deda dobio u trampi sa poljoprivrednim kombinatom Džervin 75. godine. I šta se sada dešava? Dešava se to da moj otac kaže: dobro sinko, to je sve u redu, ali evo ja imam dokumentaciju da sam to uredno dobio od države. I sada taj momak koga ja znam iz škole, on je malo mlađi od mene, on je rekao: dobro čika Božo, znači ništa se nisu svađali, ajde da vidimo kako će to sud da kaže. I tako je i bilo. Oni su zaista otišli na sud, svako sa svojim papirima, i sud je doneo presudu u korist tog mladića. A moj otac je dobio obrazloženje da poljoprivredni kombinat Džervin se raspao i da to što su oni nekada vodili pod komasacijom faktički više ne postoji. Ja se sada pitam, šta je sa onom zemljom koju je moj deda dao u trampu? To se pitao i moj otac. I on je rekao: dobro, nema problema, ali ja ću sada da uzmem nazad svoju njivu koju je moj otac dao Džervinu na Staroj planini, ako već svako uzima svoje, u površini od 80 ari. Međutim, šta se dešava? Na Staroj planini, tamo gde je bila nekada plantaža borovnica, sada je napravljeno skijalište i pripada skijalištima Srbije. I rekli su mom ocu da on nema šanse da dobije tih 80 ari zemlje, jer sada su tu skijaške staze. I moj otac kaže: pa dobro, nema problema, nisam ja lud da tamo gdje su skijaške staze sada orem drumove kao Marko Kraljević. Isplatite mi, znači, tih 80 ari. I oni su ga odbili. Kaže moj ćale, odnosno moj otac, da su mi barem ponudili neku izvesnu svotu novca, recimo 1000 eura, ja bih rekao: po redu je, toliko su mi ponudili, ajde uzmi ono što ti se daje. Ništa oni njemu nisu ponudili, oni su rekli: to je tvoj otac dao državi i mi smo, znači, to uzeli od poljoprivrednog kombinata Džervin i kraj priče. E sada, ko je sada tu gubitnik? Ja ne ulazim sada u priču da li postoje još neki ljudi koji su izgubili na taj način, flertujući sa državom, određeno parče zemlje, ali znam da je, znači, konkretno moja porodica, deda je umro, znači moj otac je oštećen
za 80 ari zemlje na Staroj planini, koja je njegova očevina, a na kraju krajeva oštećen sam i ja, jer ću ja sutra, nadam se barem tako, naslediti svoga oca. I zna nekada država da iskomplikuje i mi smo zbog tog slučaja i dalje na sudu. Kakav će ishod biti, to ne znam, ali kakav god da bude, poštovat ćemo sud. I tako kaže i moj otac. I zbog one njive koja je vraćena onom mladiću, mome ocu nikada nije palo na pamet da se on sa njim obračuna. Rekao je, to je bilo uzeto njegovom dedi, sud je to vratio njegovom unuku, meni ne pada na pamet da se ja svađam sa ovim mladićem. Hvala Bogu da je tražio svoju zemlju svoga dede kako bi je obrađivao. Naravno, nije palo ni meni na pamet da ja mrzim tog mladića, zato što je vratio svoju dedovinu nazad. I dan danas kada se sretnemo, kada odem kući, ja se lepo pozdravim sa njim i poželim mu sve najbolje, a tu njivu i ne spominjemo. Niti mu ja pričam da imam problem pred sudom oko dokazivanja vlasništva zemlje na Staroj planini. Sada, ja ne kažem da je u ovom slučaju možda bilo nešto tako, ali imajući gorko iskustvo, mogu da pomislim da je možda bilo neke nerešene situacije, jer kao što sam rekao, ako se radi o bahatosti, zašto nije Uroš uzeo celo Tošino polje, nego je uzeo samo komad, odnosno 1/4. Najverovatnije je u sebi smatrao da on ima pravo na tu 1/4. Sada, kada je došla ta 92. godina, kada je Vuksan tražio povraćaj imovine svoga dede, institucija za imovinsko-pravne odnose, ona je rekla da on apsolutno ima pravo na to i sud je doneo presudu da je Tošino polje celo njegovo, kao i ostatak one zemlje koja je oduzeta njegovom dedi posle Drugog svetskog rata, misleći na šume i na neke druge livade. Znači sve je to vraćeno Vuksanu, a celo Tošino polje je vraćeno u komadu Vuksanu Sošiću. Naravno, tu se pojavljuje sada Urošev sin, Novo Sošić, koji je rođak Vuksanov i koji smatra da je ona 1/4 koju su obrađivali njegov otac Uroš, a kasnije i on, njegova, i da po nekom pravilu korišćenja zemlje, koju je on godinama obrađivao, da treba ta 1/4 Tošinog polja da pripadne njemu i njegovoj porodici. A ko je zapravo Novo Sošić? Kao što sam rekao, on je sin Uroša Sošića, rođen je 1949. godine u Bijelom Polju. Tu je završio osnovnu, a kasnije i srednju školu. Položio je za sve moguće kategorije koje je mogao da položi, a inače radio je kao vozač kamiona u Crna Gora putevima. I svi su ga znali kao veoma časnog i poštenog čoveka. Novo Sošić je važio za čoveka koji se nikad ni sa kim nije posvađao. Poštovao je sve ljude. Poštovao je on i svog daljeg rođaka, kako oni kažu u Crnoj Gori svojta, bez obzira što je tamo 4. ili 5. koleno. Novo Sošić i Vuksan Sošić su se izuzetno poštovali i cenili. I niko ne pamti da su se oni posvađali. Na kraju krajeva to nije ličilo ljudima da se svađaju koji imaju lepe i zdrave porodice. I Novo Sošić je imao divnu porodicu, bio je oženjen sa jednom gospođom i sa njom je imao 5 dece. Kasnije se razveo, razlog za razvod braka je samo Novo znao i njegova supruga, i oženio se drugom ženom i iz tog drugog braka dobio je dete. 93. godine to dete ima svega 8 meseci. I šta se sada dešava? Dešava se da Novo Sošić angažuje advokata koji je trebao da ga zastupa i koji ga je zastupao pred sudom, a sa ciljem da on
1/4 Tošinog polja dobije i da registruje na sebe kao svoju zemlju. Međutim, njega je sud odbio i u novembru mesecu 1993. godine Novov advokat obaveštava Nova da on nema pravo na korišćenje više bilo kog dela onog Tošinog polja i da je sve u vlasništvu Vuksana Sošića. I sada ja ne znam da li je Novo uopšte imao neki razgovor sa Vuksanom na tu temu. Pretpostavljam da sigurno možda i jeste, ali je Vuksan ostao pri onoj priči kako kaže sud, tako će biti. I prolazilo je vreme, Novo je uložio žalbu, ali 2 nedelje posle toga dobija odgovor da nema pravo na nikakvu žalbu jer je zahtev neosnovan i potvrdili su da je kompletno Tošino polje u vlasništvu Vuksana Sošića. I Novo je bio nezadovoljan, ali ne znam šta je navelo tog čoveka da odluči da istera pravdu na svoj način. Iskoristio je jedan vikend, to je bio kraj novembra meseca, upravo kada je porodica Sošić spremala ogrev za zimu. Imali su i radnika koji je pomagao Vuksanu da cepaju drva. Dečica su nosila ta drva i skladištila ih tamo na mestu koje je predviđeno za to. A Slavica je spremala ručak i večeru. Naravno, posle ručka nastavili su da rade, novembar je mesec, kraj novembra, brzo pada mrak i porodica se povlači u dom Sošića kako bi večerali, kako bi razgovarali, gledali televizor, dnevnik i naravno kako bi Vuksan svome radniku platio dnevnicu koji mu je tog dana cepao drva. Tu su bila i dečica, oni su tu večerali i u tom trenutku dok je večera bila pri kraju, to je bilo negde oko 18 časova, neko je zakucao na vrata porodičnog doma Vuksana Sošića. Slavica je otišla kako bi otvorila vrata i kada je otvorila vrata videla je rođaka njenog muža Vuksana. Zapravo videla je Nova Sošića kako stoji na vratima, koji se nasmejao i poželeo je dobro veče. I pitao je da li je Vuksan raspoložen da prima goste. Slavica se samo nasmejala, onako kako je to red kada se pojave dalji rođaci i rekla je naravno uđi, Vuksan upravo tamo sedi sa radnikom, pričaju i gledaju televizor. Novo je ušao, poželeo je dobro veče, Vuksan ustaje, pozdravlja se sa svojim daljim rođakom, kaže mu da sedne i pita ga šta će da popije. U tom trenutku Slavica kaže deci da idu do kupatila, da se umiju i da svako ide u svoju sobu na spavanje. I deca su to i uradila. Braća odlaze do kupatila prva, peru zubiće, spremaju se i odlaze u svoju sobu. Devojčica Tatijana odlazi i ona, umiva se i odlazi u svoju dečju sobu. Deca odlaze na spavanje, pre spavanja uzimaju dečaci Politikin zabavnik kako bi pročitali stripove iz Politikinog zabavnika, pričaju neke svoje onako šale, a Tatijana je u svojoj sobi. Odrasli su pored stola u dnevnom boravku i pričaju o nečemu. Kasnije, kako će Novo Sošić reći, u početku dok je bio radnik koji je cepao drva, pričali su o nekim neobaveznim stvarima, o dolasku zime, o dolasku nekih zimskih praznika i tome slično. Pošto je radnik primetio da je Novo Sošić došao radi nekog važnog dogovora, ustao je, izvinio se svima i rekao je svom domaćinu Vuksanu da je jako umoran i da bi on sada išao kako bi odmarao kući. Naravno, to ništa nije bilo čudno Vuksanu, on je isplatio svom radniku dnevnicu, pozdravili su se i otpratio ga je do izlaznih vrata. Posle odlaska radnika, koji se desi u 18 časova i 15 minuta, Vuksan se vraća, seda za sto i kaže rođače da popijemo mi još po jedno piće. Tada mu je Novo
rekao zapravo zašto je došao, kako kasnije je i izjavio pred sudom. Rekao je da mu nije do pića i da je došao da pričaju o Tošinom polju. I pričali su nekih 10 minuta. Šta su tačno pričali, to kasnije Novo pred sudom nije rekao, ali najverovatnije da nije bio zadovoljan razgovorom i ustao je da ide. To je bilo u 6:30. Vuksan je krenuo da ga isprati i kaže: Novo, pa još uvek je rano, mogo si da ostaneš da gledamo dnevnik i da popijemo još koje pivo. Umesto bilo kakvog odgovora, kako je kasnije Novo rekao, on se okrenuo, pružio je desnu ruku u znak pozdrava i kada mu je Vuksan odpozdravio, znači rukovanjem, Novo ga je čvrsto stegao za njegovu desnu ruku, a onda je iza svojih leđa izvukao veliki lovački nož i ubao ga je u stomak. Vuksan je glasno kriknuo, a uplašena Slavica je vrisnula. I u tom trenutku dečaci koji još uvek nisu zaspali, oni su se prepali i istrčali su iz sobe. U trenutku kada su oni hteli da izađu iz sobe, otvorila su se vrata i njihov otac Vuksan je utrčao u sobu, maltene je proleteo pored uplašene dece, a za njim je trčao i Novo. I sustigao je baš kod kreveta Vuksana i još 2 puta ga je ubao onim velikim nožem u leđa. Deca su bila u šoku. U tom trenutku utrčava i izbezumljena Slavica, čupa kosu i viče: Novo, za ime Boga, ubi mi Vuksana. Šta uradi to, čoveče, Bog te ne ubio. U tom trenutku Vuksan pada na krevet u dečjoj sobi, sav krvav. Deca vrište, dozivaju pomoć, a Novo onim velikim lovačkim nožem napada sada Slavicu. Slavica se brani, on joj zadaje više udaraca lovačkim nožem. Kako se nesrećna žena branila, ti udarci su bili u predelima ruke, isekao je na nekoliko mesta ruke, a onda joj zadaje 2 udarca nožem u grudi. I žena kreće nazad i pada pored vrata. Deca skaču na Nova, pokušavaju da ga urazumeju, plaču i dozivaju pomoć. U tom trenutku utrčava i uplašena Tanjica iz svoje sobe, počinje da plače, da grli svoju majku i Novo istrčava iz sobe i vadi iza svog pojasa veliki crni pištolj, kako kaže nesrećni Vladan. I isti repetira, a Vladan u tom trenutku odlazi da vidi šta je sa njegovim ocem, koji pokušava da ustane. I Novo, kada je video da Vuksan želi da ustane i da je još uvek živ, puca u njega 3 metka, koji ga promašuju i prolaze pored Vladanove glave. Umalo nije pogodio nesrećnog dečaka u glavu. Da li je zapravo Novo i ispalio ta 3 metka da bi ubio Vladana ili je pucao ponovo u Vuksana, to je misterija. Mislim čak kasnije kako se Novo ponašao pred sudom, da je on gađao Vladana, a na kraju krajeva i sudski veštaci su bili ubeđeni da je on pucao u Vladana, a ne u Vuksana. Šta Novo radi? Kada je Vuksan došao do svoje žene, do ulaska u dečju sobu i do dnevnog boravka, Novo u Vuksana ispaljuje nekoliko metaka. I dok puca u njega, njemu je zaglavio pištolj. Jedan metak ga je izdao, bio je loš i zaglavio mu je pištolj. Šta radi Novo? On vadi iz džepa rezervni okvir sa municijom, menja i nastavlja i dalje da puca. Ispaljuje u glavu nesrećnog Vuksana metak, a onda i 2 metka u Slavicu. Nesrećna deca, mali Milosav i Tatijana, trče do kuhinje i otvaraju prozor i dozivaju strica, čija se kuća nalazi u neposrednoj blizini, svega 10 metara.
kako bi im pomogao. A razbesneli i pomahnitali Novo ide za njim u kuhinju i puca u nesrećnu decu i pogađa ih projektilima u glavu. Tako da su dečica tu pored prozora pala, mali Milosav koji ima tada u tom trenutku 8 godina i devojčica od 12 godina padaju tu pored prozora pogođeni metkom u glavu. I šta sada radi Novo? Ispaljuje još po jedan metak u već mrtve supružnike Vuksana i Slavicu. I okreće se i kreće ka vratima. Otvara vrata, izlazi i upućuje se ka kapiji kako bi napustio dvorište nesrećne porodice. A mali Vladan izlazi na terasu svoje kuće, uzima jednu veliku saksiju sa cvećem i viče za ubicom: Ustašo, zločincu, zašto si nas pobio? I gađa ga saksijom. Međutim, slabo telo dečaka nije uspelo da dobaci saksiju dovoljno daleko i ta saksija sigurno ne bi ni usmrtila zločinca. Pada metar iza Nova, on okreće pištolj ka terasi, međutim više nema municije, hvata se za kvaku izlazne kapije, napušta dvorište i nestaje u noći. Iza njega se samo čuje plač nesrećnog i izbezumljenog Vladice i koji kaže: zločincu, naći ću te, ubiću te. Zašto si mi pobio porodicu? Pola sata posle toga policajci iz Bijelog Polja stavljaju lisice na ruke zločincu i ovom krvoločnom čoveku, Novu Sošiću. I ostaje sada pitanje: šta je to navelo Nova Sošića da zbog neke bezvredne utrine, kako kaže sam Budo Simonović, zbog neke utrine koja ne vredi ni 100 maraka, da pobije jednu divnu porodicu? Ovaj masakr je na sreću samo preživeo Vladan Sošić. Ovo dete je dobilo traumu za ceo život. To je sada jedan divan mladić koji ima svoju porodicu i ja se nadam da pored svega ovoga što je ovo dete preživelo ove paklene noći, da je on sada kao jedan mlad čovek, kao mladić, uspeo da organizuje svoj život i da živi sada normalno koliko je posle svega to moguće. Na kraju krajeva, on će zauvek pamtiti svoje roditelje i svoju sestricu i brata. Naravno, i mi pravimo ovu emisiju ne da bi kopali po starim ranama, nego pravimo ovu emisiju da ovaj događaj ne sme biti zaboravljen u cilju edukacije ljudi da ne ponavljaju ovakve gluposti i da nikoga ne unesrećuju i zbog ogromnog imanja i novca, a kamoli zbog nekih neraščišćenih računa oko neke utrine. Na kraju krajeva, odluka suda mora da se poštuje ma kakva da je. Sada, kao što sam rekao, samo pola sata posle ovog masakra, Novo Sošić je uhapšen i priveden je u Centru bezbednosti u Bijelom Polju, a posle toga je po odluci istražnog sudije poslat u istražni zatvor do suđenja. I suđenje je i počelo. Godinu dana posle ovog događaja donešena je i prva presuda. 1994. godine Novo Sošić je osuđen na kaznu smrti streljanjem. Njegovi branioci su uložili žalbu, to je otišlo i na Vrhovni sud, i Vrhovni sud Crne Gore je oborio presudu Višeg suda u Bijelom Polju i tražio je ponavljanje postupka. Ponavljanje postupka je trajalo još pune 4 godine i na tom ponovljenom suđenju Novu Sošiću je ponovo izrečena smrtna presuda koja je potvrđena kao i u onom prvom postupku, jer su smatrali da druge kazne nema za Nova Sošića.
Novo Sošić se nikada nije pokajao za ono što je uradio. Kada mu je izrečena po drugi put smrtna kazna, on je rekao: nije mi žao što sam uradio i što sam kao junak osvetio Tošino polje, čak je napisao i neku epsku pesmu u zatvoru koju je hteo da pročita, naravno sudija mu je to zabranio, a onda je Novo Sošić na opšte zaprepašćenje svih rekao da mu je samo žao što nije te večeri uspeo da ubije i Vladicu. A onda je sudija rekao: Novo Sošiću, moram ti reći da ni meni nije žao što ti po drugi put izričem smrtnu presudu. I Novo Sošić se samo na to nasmejao i policija ga je po naređenju sudije odvela u istražni zatvor. I ko zna koliko bi pesama Novo Sošić napisao u zatvoru i ko zna šta bi bilo sa njim da je sačekao izmenu crnogorskog zakona po kome se ukida smrtna kazna i preinačuje na vremensku kaznu zatvora, da nije odlučio da se 26. avgusta 1998. godine preseli na drugi svet tako što je digao ruku na sebe u zatvoru i okončao svoj život. Dragi prijatelji, nijedno parče zemlje nije vredno da se oko njega svađate sa svojom porodicom, komšijama ili prijateljima. I nijedno blago na ovom svetu nije vredno da uzimate pravdu u svoje ruke i da unesrećujete nečiju porodicu i da napravite ovakav strašan masakr. Neka ovo bude pouka svima vama, dragi prijatelji, prikočite svoje oružje i poštujte odluke suda, bez obzira što smatrate da je možda sud doneo nepravednu odluku u korist suprotne strane. I svima savjetujem da rešavate sve svoje imovinsko-pravne odnose za vreme života i da ne ostavljate neke misterije i tajne u nasledstvo svojim potomcima, kako se ne bi svađali i kako možda, ne daj Bože, ne bi digli sutra ruku jedni na druge zbog neke vaše greške u životu koji ste imali i nekih vaših propusta koji ste možda trebali da stavite na papir ili da zavedete u sudu. Ja u vezi ovog slučaja više nemam šta da vam kažem, osim da želim da vidim vaše mišljenje kao i dosad u komentarima, a do sledeće čudne priče ja vas pozdravljam.